A sada pričamo o premijeri filma Budi muško, meni je pravila, koji će se održati sutra u Domu omladine Beogradu u 20 časova. Tim povodom sa mnom u studiju je Jovan Grubić, koordinator programa za rodnu ravnopravnost centra E8. Dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro, hvala na pozivu. Film je samo jedan od događaja u okviru programa. Tako je, tako je. Ovo je jedan događaj u okviru kampanje Pravi muškarac, koja je počela nagradom pravog muškaraca koju smo dodelili Marku Somborcu 19. novembra. Imali smo premijeru predstave Muškarčine u Bicefu 30. I sada idemo dalje i 5. decembra, dakle na Međunarodni dan volontera, puštamo premijerno dokumentarni film u izradi Samaljot Production i Mišom Stojiljkovićem. Koji se... stoji da je film drugačiji od drugih jer su ove priče prave. Što to konkretno znači, kako nas priča očekuje? Tako je. Imamo priče tri mladića iz Zagreba, Velike Plane i Sarajeva, koji govore o vršnjačkom pritisku na njima i kako su prošli kroz proces edukacije u projektu Budi muško i kako je uticalo to na njihove živote. Govore oni, govore njihovi roditelji, govorimo mi koji radimo na tom projektu i mislim da će se svima jako svideti. A ono što nas očekuje nakon premijere filma, to nije kraj, imamo jedan zakazan za 10. decembar, sledeći ponedeljak. U pitanju promocije kalendara za 2013. Tako je, to je kalendar pravih muškaraca koji sa inovativnim porukama komunicira sa mladima na prevenciji nasilja i razbijanja stereotipa i na promociji rodne ravnopravnosti. Izabrali smo 10. decembar kao završetak 16 dana aktivizma i Međunarodni dan ljudskih prava da upravo organizujemo ovu promociju od 13 do 15 časova u klubu Krug. To je jedna žurka u sred bela dana, to je trend trenutno u svetu, pa smo pokušali da i na taj način doprinesemo promociji tog kalendara. 12 pravih muškaraca, 12 javnih ličnosti je učestvovala u kampanji i bit će na promociji ovog kalendara. Ono što me interesuje, ko su pravi muškarci, po kom kriterijumu su oni birani? Pravi muškarac je svakako javna ličnost koja svojim radom i delanjem doprinosi tome da mladi ljudi mogu da vide da nasilje nije rešenje, da treba poštovati žene, da ih nikad ne treba udarati, da muškarac može i da kuva i da može da izrazi svoje osjećanja. I to je negde suština, to su poruke koje pokušavamo mladima da prenesemo. Mi kroz edukaciju se bavimo i nasiljem, i rodnom ravnopravnošću, i seksualnim i reproduktivnim zdravljem, kao i zloupotrebom psihoaktivnih supstanci. I ova kampanja Pravi muškarac je u stvari kampanja koja promoviše pravog muškarca i pokazuje uzor mladima kako bi moglo da bude zapravo. Znači, cilj je promocija pravih muškaraca u ovom pravom smislu te reči. A da li to negde znači uopšte zašto je postala potreba da se pokrene ceo ovaj program, da možda mladi i nemaju dovoljan broj ispravnih primera u svom okruženju? Tako je. Imamo jako ograničen broj nekih pozitivnih uzora koje mogu koristiti mladima i pokušavamo to da promenimo. Dobro, u svakom slučaju, očekuje nas još dosta događaja, kao što sam rekla, ne bi trebalo film da se propusti sutra u 20 časova. U Domu omladine. A nakon toga kada ćemo moći da vidimo film, koliko ne možemo sutra da dođemo u Domu omladine? Mi će sigurno na našem YouTube kanalu u kraćoj verziji, možda i taj duži od 48 minuta, nisam siguran da li ćemo ga negde puštati direktno na televiziji eventualno ili u bioskopu. S obzirom da centar E8 postoji od 2008. godine, kakvi su efekti? Šta pokazuju vaši izveštaji? Kakve informacije stižu do vas? Da, mi imamo, trenutno se radi u jednoj tehničkoj školi na kraju čijeg rada ćemo imati neke konkretne rezultate za metodologiju koju sprovodimo. Ali efekti su iz mog ličnog iskustva jako pozitivni. Dakle, ja sam upoznao momke koji su prošli kroz edukaciju i bili su strašno agresivni i čak nasilni na dnevnom nivou, da se to negde promenilo. I oni nekako se pokrenu sa neki mislani procesi u njihovim glavama i
promene se. Dakle, samo kroz razgovor na određene teme u nekom sigurnom okruženju tih radionica sa našim trenerima. Ali sigurno sam i da vršnjaci deluju jedni na drugi. Tako je, tako je. Da se neko ide lančano. Cela priča je jako, jako kompleksna, zato što ako mi urodimo edukaciju na temu nasilja, a momak se vrati na čas ili se vrati kući gde to nasilje gleda kao svakodnevnicu, onda nije dovoljno jak uticaj. Moramo da povežemo sve to. Celo okruženje mora da se promeni da bi mogli da izbjegnemo toliki nivo nasilja. Da, ali svi mladi, naročito srednjoškolci koji shvate vašu poruku, postaju i dalje sami promoteri cele priče. Tako je, to je taj deo Budi muško klubova, gde se oni okupljaju i na različite načine promovišu te vrednosti kroz javne akcije ili neke stvari će se vidjeti i u filmu, pa pozivam sve da dođu da pogledaju Dom omladine sutra u 8. Eto, još jedan javni poziv da dođe sutra svi u Dom omladine Beogradu u 20 časova. Hvala ti na vremenu. Ja vam hvala na ovom gostovanju. Hvala vama.